O bezbednosti hrane razgovaram sa gostom jutra, Žarko Galetin, agroekonomski analitičar je sa nama. Dobro jutro, gospodine Galetin. Dobro jutro. Slučaj čačanskog čipsa koji je vraćen sa tržišta u Hrvatskoj zbog kancerogenih elemenata je otkriven od strane Hrvatske inspekcije. Sličan slučaj se dogodio par dana kasnije i sa breskvama. Zašto to nije otkrila srpska inspekcija? Da, eto, to je pitanje koje se samo po sebi nameće. Uzgled, navedimo samo da je obaveza one države koja uvozi da vrši kontrolu, da uzorkuje, dakle, kontrolu za svaku pošiljku, dok to nije obaveza strane izvoznice. Ali to ne uklanja, da tako kažem, odgovornost države koja izvozi hranu. Naprotiv, ja mislim da bi te fitosanitarne kontrole na izlaznoj ruti, dakle granici, iz naše zemlje trebalo budu mnogo strože. Ovo je jedna svojevrsna blamaža i mislim potpuno nepotrebno da uništavamo. Na kraju krajeva jedan srpski brend kao što je taj čačanski čips ili izvoz voća po kojim je Srbija također poznata, i mislim da takve stvari, tim pre što mi nemamo do kraja urađenu harmonizaciju standarda sa Evropskom unijom i ne ispunjavamo uslove za usklađivanje sa direktivama Evropske unije, što je još i važnije, mislim da bi ova odgovornost srpske strane sa te strane trebala da bude veća i značajnija, kako ne bismo dolazili u ovakve neprijatne situacije. Tovar čipsa sporan će biti uništen. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković je najavila da će i breskve biti uništene i da nema opasnosti da se one nađu na tržištu. Da li postoji ta razlika u procentu, u količini tih otrova koja se razlikuje od Evropske unije do naše zemlje? Sećamo se šta je bilo sa aflatoksinom. Sam to i hteo da napomenem. Dakle, definitivno mi nemamo harmonizovane sve standarde sa Evropskom unijom. Lepo se setili tog primjera sa aflatoksinom, kada smo mi praktično u jednom danu povećali referentnu vrednost prisustva aflatoksina 10 puta u odnosu na standarde Evropske unije sa 0,05 ppb-a na 0,5. Što će reći da su to nekako, ne bih rekao slobodne procene srpske strane šta je zdravstveno ispravno, šta nije, ali jednostavno nespremnost i nemogućnost da se uskladimo u potpunosti sa standardima Evropske unije. Dakle, mi nemamo usaglašene, po mojim saznanjima, sve standarde sa standardima prehrambene sigurnosti Evropske unije, i svakako da u nekim stvarima imamo neke, kako bih rekao, drugčije standarde koji možda dozvoljavaju veću prisutnost nekih materija u hrani nego što to propisuje Evropska unija. Naravno, bilo bi dobro da se mi uskladimo sa svim standardima Evropske unije koji su prilično rigidni. Međutim, ne mogu da verujem da kompanije izvoznice ne znaju, sigurno znaju, ali ne mogu da urade takvu kontrolu i takvo uzorkovanje robe koje ide napolje, da ne mogu da usaglase sa standardima sa zemljama kojima to izvozimo. Kažem, ovo delo je malo, čini mi se, meni onako ponižavajuće. Izjava ministarke u principu samo potvrđuje da je to tačno. Još je procedura što se tiče ove zadnje isporuke bresaka u toku. Još se proveravaju ti uzorci i količine koje su vraćene. Ali generalno izjave ministarke potvrđuju da smo se ogrešili o standard zemalja Evropske unije. Kažem, to eto, dugoročno može da dovede do neke sumnje i skepse u svaki proizvod iz sektora hrane koji mi izvozimo napolje, kako što bi moglo u krajnjoj liniji da ugrozi, značajno da ugrozi naše izvoznike hrane i one naravno koji upodobljavaju svoje standarde i kvalitet svoje robe sa standardima Evropske unije. E sad, nije pitanje samo šta mi izvozimo, nego glavno pitanje šta zapravo jedemo, šta je kancerogeno u hrani koju jedemo i kakve su tu kontrole? Kontrole se vrše u zemlji, naravno, za one proizvode koje idu pre svega u markete, dakle u javne potrošačke centre, trgovinske centre. Međutim, to je logično pitanje koje ja sam sebi postavljam u ovom trenutku. Ministarka kaže te se breskve, ne postoji bojazan da te breskve odu na tržište Srbije. Pa šta je sa onim breskvama koje odu na pijacu, koje nemaju takvu kontrolu?
Mi znamo da je ove godine, da su sve manje više voćarske kulture, jednostavno su proizvođači na neki način bili primorani da koriste malo više hemijskih sredstava za zaštitu, jer imali svoji kiše i sve te patogene koje su napadale naše voćne kulture i proizvođači su jednostavno morali da koriste više herbicide, pa i pesticide i tako dalje. I to se sada vidi, pogotovo to vidite kod breskve, čiji je očigledno period karence nešto duži i pokazuju se te otrovne materije u analizi. I onda se pitamo, a šta mi to jedemo kada odemo na pijacu? Ja ne bih sada da kvarim, da tako kažem, pazar našim pijačnim prodavcima i našim poljoprivrednim proizvođačima, ali jednostavno kontrole u Srbiji postoje, ja naravno da je iza toga stoji fitosanitarna inspekcija i da se te kontrole redovno vrše, ali vi ne možete jedan tako širok obuhvat ponude, pogotovo ponude iz privatnog sektora koji ide na pijačne tezge, da izvršite i na neki način ste prepušteni sami sebi. Dakle, u tom čitavom lancu proizvodnje jednostavno negde se mora preseći, negde struka mora stati iza nekih postupaka naših proizvođača, da se ne bi desilo da recimo naše breskve imaju povećeni nivo hemijskih substanci koje nisu dozvoljene i u krajnjoj liniji, ajde da kažemo, i za taj čips koji ima tu taj neki kancerogeni sastav, kancerogenu materiju, substancu koja je, dakle, samo po sebi strašno zvuči i neprihvatljiva, dakle, naravno i za naše tržište, zbog čega bismo mi bili pokusni kunići za Evropsku uniju, ako to je standard Evropske unije ne dozvoljava. Hvala vam puno, gospodine Galetin, što ste bili naš gost. Hvala vam.